Ćao drugari, pa gde ste, šta nam radite? A šta vas svi radite tu? Čekate nekoga? Čekamo Deda Mraza da dođe na vrata, a još uvek ga nema. Pa gde je, Soso, šta misliš? Možda sprema neke velike poklone. A šta ti misliš, Ina, gde je Deda Mraz? Tu je negde, misliš da će sada doći? Ajde, idi proveri ti da li neko kuca na vrata. A ti, Ariel, šta misliš? Da li stiže Deda Mraz? Idem i sa Inom. Sa Inom. Idem i Rasi. Ajde, idite, proverite. Gde ste, devojke, pa? Jel neko kuca? Nema ga. Nema ga. Pa ništa, ajde, sačekajte, sigurno će on uskoro doći. Zato što i prošle godine je bio, ali ne znamo da li će doći, pošto mi smo bili dobri, a Deda Mraza još uvek nema. Ma ja mislim da će doći ako ste bili dobri. Ali mi... Čekajte. Budite samo tu. Mislim da neko kucka. Lepen lisne, izabeli se breg, na puta... Dobro večer! Stigo Deda Mraz, doneo je... Mraz! Nema! Deda Mraze, zašto ti je prazan džak? Prvo deda nešto da proveri, pa da vidimo da li ćete da dobijete poklone. Ajmo kod Jelke! Idemo! Ho, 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 deda, to je to! Joj, a ko je to? Pa Deda Mraze, ova kuca nije bila prošle godine, dobila sam ove godine i kucu. Jel si i njoj doneo neke poklone? Marija, Deda Mraz svima donosi poklone, ali prvo sedite ovde malo da vas deda nešto ispita. E sad će deda da vas pita. Arija, da li si ti ove godine bila dobra kao i prošle? Jesam, Deda Mraze. Sigurno, Arija? Da. Dobro, verujem ti, Arija. Divna si devojčica. Hvala. Sofija, tebe da pita Deda Mraz. Da li si ti bila dobra ove godine kao i prošle? Da. Svaka ti čast, Sofija. I ti si divna devojčica. A ti, mala, kako se ti zoveš? Ina Brkić, a jesi ti bila dobra ove godine? Da. A je li želiš ti neki poklon da dobiješ? Majmunđe. Želiš? Majmunđe želim. Deda je spremio za sve tri devojčice poklone. Puno poklona. Bravo! Pa da, jer vi ste divna deca. A Ariel, novi član vaše porodice, i ona će dobiti poklon. Da vidim, deco, koliko ste nestrpljive. Pokloni. Mogu jače. Pokloni. Ti su pokloni. Pokloni. Pa reda stani čas. A šta je sad, Sofija? I mi smo tebi pripremila jedan poklončić, a to su novogodišnje karate. Joj, kako divan gest od vas. Pa vidi se da ste vi stvarno divna deca. Tu su Happy Socks čarape. Pa deda će biti Happy Deda Mraz. Idemo. Pokloni. I evo, još samo ovo, ide poklon za kucu. Arija, hoćeš li ti da joj daš poklon? Da. Izvoli, Arija. Ariel, evo i ti si dobila poklone. Ljubavi, tebi je Deda Mraz doneo poklone. Vidiš šta tu imaš sve. Joj, dobila si jednog mišića, pa si dobila, vidi ovo, da se malo igramo, Joj, vidi, čakaj. Pa vidi ovaj kao neki frizbi. Vidi, Ariel. Ćemo to da se igram. Igrat ćemo se sa tim na polju, da. Šta još ima tu? Aha, vidi, joj. Čije je ovo? Tvoje ili moje? I čekaj, vidi, ovdje dobila si još jednu malu koskicu, vidi. Šta je to, sviđa ti se, a? Evo, izvoli, to je tvoje. A sada, draga moja deco, deda mora da ide. Hvala ti, deda, na svim ovim prelepim poklonima. I također da pozdraviš baba Mrazicu u Laponiju i sve paklonke koji ti pakuju ove sve divne poklone i sve slatiše. Ali ja se nadam da će ti biti dobri sljedeće godine, da dođem ponovo. A sad deda mora da ide, hoćete me ispratite? Ajde dušo, zagli me, ajde. Ćao, vidimo se. Ajde da ga ispratimo. Hoćete? Ajmo. Jel se slažete da jedna po jedna otvara poklone? Da. Ajde Sofija, hoćeš ti prvo da otvoriš ovaj poklon. Ajde da vidimo šta je unutra. Da vidimo. Aha, šta li se krije unutra? Otvorite. Uj, na ovdje piše Sofija. Jeste, ovo je tvoj lični album Sve moje ptičice, gdje ti možeš da lepiš svoje najdraže slike i tu se čak nalaze i neke najpoznatije dečije pesmice. Da li ti se sviđa? Da. Da, ajde sada Ariel otvara svoj poklon neki. I ja uzimam ovaj poklon. Ajde, otvaraj brzo da vidimo šta je unutra. I šta je tu? Wow! Samo da vidimo. Dobila si neku veš mašinu, možeš da pereš stvarčice tvojim Babyborn lutkicama, vidi kako je lepa. Eto, to si ti dobila, otvori ako hoćeš. Ina, šta ti želiš da otvoriš? Ja ću ovo. To, hajde da ti pomognemo da vidimo šta je unutra, cepaj. Ina, šta si to dobila da vidimo? Wow, dobila si magičnu tablu, jel ti se sviđa poklončić? Da. Jo, jedva čekam da vidim šta ćeš nam ti to nacrtati. Sofija, uzela si taj poklon. Hajde da vidimo šta se u njemu krije. Šta je to? Sofija, pa to je neki challenge u pitanju 5 sekundi. Baš me zanima o čemu se radi. Jedva čekam da se poigraš s Arijom, a možda se ja uključim u igru. Arija, koji je sljedeći poklon koji ti otvaraš? Ja ću ovo. Da vidimo šta se tu krije, Arija. Evo. Jaj, to je onaj Cutetitos, jeli? Sa roze čebencetom, baš me zanima, ajde dok ti otvoriš da Ina otvori svoje. Ina, da vidimo šta si ti, pa ti si dobila isti poklon kao Arija. Da vidimo, nekog Cutetosa također, ajde i ti otvori pa onda da pokažemo drugarima kako izgleda tvoja kako Arina. Sad idemo kod Sofije. Sofija, šta li se tu krije, baš me zanima. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo šta. Jaj, to je grašuljak. Ajde sad dok pokažemo kog su Cutetosa dobile Ina i Arija. Ti otvori svog grašuljka, spoji ga pa da vidimo kog si ti dobila. Arija, kog si ti to Cutetosa dobila nekog naranđastog? Vidi kako mu je lepo ovo čebence, wow. A Tina, da vidim tvo... Joj, kako je lep, predivne ste dobile Cutetose, pa ti sad možeš tu da ga umotaš da on tu spava, Ina, jel ti se sviđa poklončić od Deda Mraza? Da. Sofija, kog si grašuljka dobila, daj mi da vidim. Joj, kako je slatka, ima neku kapicu, jeli? Ima kapicu. I šta ima, ima još tu cuclicu da vidim? Da. Kao dodatak, i šta još ima od dodataka? Pogledajte drugari. Ima cigalice. Čekaj polako, ima svoje cipelice i neki flašicu svoju, jel ti se sviđa? A to je njegova lična igračkica. Da li ti se sviđa tvoj poklončić? Da. E super, hajde sada otvorimo još poklona. Arija, koji je to poklon naredni koji ti otvaraš? Da vidimo. Pa dobila si globus. Da vidimo kako on izgleda. I evo ga globus. Baš mi je drago što si dobila globus, jer me često pitaš kako je to u Americi, recimo, dan kada je kod tebe noć. I pitaš za tvoju drugaricu Helenu, koju pozdravljam ovom prilikom puno, ona živi u Čikagu, jel tako? Da. Šta me ti često pitaš? Jel Helena sada budna, jel tamo dan? E, sada ću ti objasniti zašto je kod nas dan kada je tamo negde noć. A gde? A idemo, kaži. A gde je Amerika? Amerika, pokazat ću ti posle, jer mi je Ina nestrpljiva da otvori svoj naredni poklon, jel tako, Ina? Da. Hajde da otvorimo, šta želiš da otvoriš? To? Hajde. Ina, vidi šta si dobila, dobila si žabicu koja pravi balončiće dok se ti kupaš. Možeš da je pričvrstiš onako na zid i da nastaviš neku kupkicu i vodicu i ona će ti praviti puno balončića. Ujna, ja hoću ovu. Hajde, to je jedno veliko iznenađenje, nešto što do sad, je li teško? Da. Ali je teško, nešto što do sad ti nikada nisi probala, ja znam. Deda Mraz je dobio jedno specijalno pismo. Rošule! Dobila si rošule, pogledaj, hoćeš da ih probaš odmah? Može. Hajde, pogledajte kako su lepe rošule, liče onako malo na klizaljki, jesi li srećna? Jao, jedva čekam da te vidim u njima. A dok se Sofija priprema, ajde Arija da vidimo koji je tvoj sljedeći poklon. Ja ću ovaj. Ajde, otvaraj. Arija, šta je to? To je daska za peglanje, samo sekunda. Dobro, dobro. Vidi, čekaj da pogleda daska, pa pegla, pa neki dodaci, pa pogled imaš ovdje o fingere. Pa svašta si nešto dobila sada svojim Babyborn lutgicama, možeš i da pereš stvari, a onda također kada se lepo osuši da ih ispeglaš. Da li ti se sviđa ovaj poklon? Da, jako mi se sviđa! Hoćeš da ga otvoriš? Ajde! Hajde, a sada otvaramo nov poklon. I evo ga naš Bambi, prvi put. Sofija, kakav je osjećaj? Teško je da se držim. Pa teško je, evo sekača ti pomogne. Samo polako, ne, opa, pali smo, dobro je. Sole, nije lako voziti rošule, ne? Ali naučit ćeš ti to, eto je zima, pa kući možeš da vežbaš i da se pridržavaš, verujem ja čvrsto u tebe. Idemo sada da vidimo šta je to dobila Arija u onoj kutiji. I evo, Arija je dobila dasku za peglanje. Da, tu je jedna pegla ovako na paru. Mislim da ima ono neki zvučni efekt, ali treba da stavimo baterije, onda imamo ove štipaljkice i tu je stalak da se prosuše stvari sa ovim malim fingerčićima. Šta još ima tu? Da ovo malo da poprskaš vodicom kako bi se bolje ispeglalo. Tu su neki vjerojatno omekšivači i tako to. Baš ti je lepo, sviđa li ti se ovaj poklon? Jako mi se sviđa, to mi je neki omiljen. Jedan od omiljenijih. Hajmo sada da vidimo šta je Ina dobila. Ina, šta ti sada otvaraš? Taj, ajde da vidimo šta je unutra. Pomozio je Arija. Šta je to? I jaj, vidi, molim te ovo. Ina, dobila si majmunče doktora. Sviđa li ti se ovaj poklon? Da. Joj, šta li radi svo to majmunče? Sad ćemo da proverimo. Dok proverimo šta radi majmunče, idemo kod Sofije. Sofija, koji je naredni poklon? To je veliki. Ajde, baš me zanima šta je unutra. Sofija, dobila si šminku. Pa to je jedan od omiljenih poklona za devojčice. Jao, kakav zagrlje sa šminkom, da vidimo šta sve ti tu imaš. Da, tu su neke senke, sjajevi, svašta nešto. Ajde, otvori, baš me zanima. Šta ima? Olovka za oči. Hajde, otvori pa da vidimo šta je unutra. Arija je već uzela svoj naredni poklon. Ina, pomaže, šta li se krije unutra? Wow, šta je to? Da vidimo. Jao, i to je neko specijalno izdanje LOL Surprise. Baš me zanima šta se sve krije unutra, čekaj da vidimo. Da vidimo, pa tu se dobija neka lutkica i ljubimac. Dobro, ajde otvarat ćemo i to. Arija, kada svojim kućama odu Sofija i Ina, onda ćemo otvoriti ovaj LOL Surprise, pošto tu ima stvarno puno figurica i to ćemo da ostavimo za kraj. Važi? Važi. Hajde, idemo sada na našu dragu Inu. Ina, šta ti otvaraš sada? Čekaj da ti pomognemo. Ina, dobila si školicu. Ja mislim da je to tepih školica da se igraš. Da, hajde da otvorimo da vidimo kako izgleda on. I evo kako izgleda tepih školica. Ina, da li ti znaš da se igraš školice? Da. A da li znaju ove dve devojke što imaju po 5 godina? Ma bravo, ma bravo. Ali da vidimo sad, Arija, ajde baci to na neki broj. Ajde baci na neki broj. Da vidimo gde si bacila. Broj 9, dakle ideš do kraja. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Uzmeš to, ne smeš da staneš. Pokupi, ali nisi smela da spustiš nogu. Ajde, vraćaj se tamo. Tako je, bravo. Odlično. Ajmo, Sofija, ideš do trojke. 1, 2, 3. Ufufu, malo se kliza, uzmeš to i vratiš se. Dobro, nismo baš najbolje podesili ovaj tepih, ali hajde da otvorimo i ostatak poklona. Sofija je otvorila svoju šminku, ali ovde je toliko puno delova da sada stvarno nemamo vremena sve to da spakujemo, ali vidiš ovde neki ruž, pa neka olovka, pa šta je ovo ovde, da, neki sjaj ili to, svašta nešto. Vidi, imaš i ovaj separator da staviš između prstića i lakiraš nokte kako se ne bi umacala. Idemo da otvaramo i neke naredne poklone. Evo, Arija otvara svoj naredni poklon. Šta je to tako veliko ovde i nešto kao da je u nekom džaku? Arija, šta li je u džaku? Ne znam. Arija, wow, dobila si jednu ogromnu bebu. Ko je to, Arija? Nikolina. Sad ćemo drugarima da objasnimo zašto je to Nikolina. Arija je za svoj prvi rođendan dobila onu najveću bebu koju ima i dala mu je ime Nikola. I onda je poželjela, pošto obožava bebe, da dobije i Nikolinu. I evo, jedna džinovska. Nikolina je stigla kod Arije. Pa Nikolina je skoro velika kao i ti. Okreni je da je vidimo. Evo. Da. I ona miriše na vanilu. Ja, miriše na vanilu kao Nikola. Evo, pomirišite vi. Da, stvarno miriše. Dobro, a idemo sada kod Ine. Ona je nestrpljiva da otvori svoj poklon naredni. Ajde, idemo. Ina je malo pobrljalo, uzela je Sofijin poklon, ali za Inu imamo isto album sa njenim imenom. Da ga vidimo. Ina, vidi, ovdje piše Ina. To je tvoj album Sve moje ptičice, u kojoj ćeš ti lepiti svoje najdraže slike. Sofija, to je poklon za tebe koji je Ina malo čas uzela sasvim slučajno, da vidimo šta se krije unutra. Inače, si ti pokazala drugarima, nisi im rekla se tebi klati jedan zubić, a? Da vidimo koji. Aha, dobro, da vidimo šta si tu dobila. I šta se tu krije, da vidimo, tu je jedan set. Toliko si požurila da ti ispadne zubić i evo sad ćeš konačno imati jedan zubić koji ćeš moći da čuvaš. Pogledaj, to je neki zubarski set. Da, pogledaj, imaš ove neke bočice u kojima kada se budeš igrala zubar, da čuva prave zube u ovim bočicama. Ja imam već 3 bočice pa mi je dala prava zubarka. Stvarno, ali evo sad imaš ove džinovske. Da li ti se sviđa ovaj poklončić? Da. Znači igrat ćemo se zubara. Idemo dalje, Arija, otvori svoj naredni poklon. Evo. I tadadam, još jedan par ošula je doneo Deda Mraz. Pogledaj, iste su kao Sofine, samo što su ove roze. Jeli, Arija, ti više voliš roze nego bele? Kako li je to Deda Mraz čuo, baš me zanima. Jao, jel ćete ti i Sofija da se vozite, čoveče? Pa jedva čekam da vas vidim. Da li ti se sviđa ovaj poklon? Da, sad idemo da probamo i mene u roller. Ma, gde ćemo više da isprobavamo, Sofija, nije tako lako. Arija vozi rolere, ali boga mi rošule su jako teške za vožnju. Vežbaćemo mi to ove zime najpre u stanu. Ina, eto ga tvoje majmunče. Pa onda nešto priča, šta li priča? Ja mislim da ti to doktor Majmunče kaže da je možda kasno i da bi trebalo da spavaš. Šta ti misliš, Arija, Sofija? Ja mislim da je isto tako. Da, deca treba da spavaju, mislim da je već kasno. Jako je kasno. Sofija, spava li se tebi? Umorna si od otvaranja novogodišnjih poklona ili nisi? Nisi, a ti, Arija, si li se umorila? Ne. Pa šta ćemo sada da radimo? Ali vreme je za spavanje. I na vreme je za spavanje, kaže doktor, deca rastu kada spavaju. Ajde, drugari, teško da ću ja njih ovde razdvojiti, ali mi stvarno moramo sada da idemo na spavanje, a sutra ćemo se igrati sa svim ovim divnim poklonima koje je njima doneo Deda Mraz.